smo, pa za mene, ajde, matura, izvoli. Mom bratu danas rođen. Daj, brnezi. Totalno sam zaboravila. Nikola, volite. Tako sam i tati. Nikola, volite, sestra, ljubim i Dunju. Volim vas i to je to. Ne, Aleks te je totalno sudela. Aleks te je vidi uništila. Kaže, gruja babi, ja rekao danas bratu mu. Eto, kako si ti kad si već ušla i upala ovako kao padobranac, Rić? Kako se osjećaš, kako si? Eto, juče si imala neke situacije s Aleks. I ti ljubomorišeš, i ona ljubomoriše. Da li ste na kraju to popričale? Pa popričala sam sa tobom, tako da znaš moje mišljenje. Da, ne, mislim, posle one sinoćne situacije koja se desila, jesmo, kad je car u pitanju. Jesmo. I ovo je možda jedna, jedina situacija da ja njoj 100% verujem. Znači, apsolutno 100%. Malo je u pravu kada kaže da ja, na primer, kao kako može neko, stalno tumačim, pa to kao tu smo drugari, ovo ono, iako mi nisu sad to, ne znam kakvi drugari ovde, ali to. Ali sinoć i ono, i car mi se smeju u facu i te neke fore, tako da, Aleks, verujem 100% što se tiče tih stvari, budalaština, ono, klasična budalaština. Ti znaš da se ja napalim na sve, pogotovo kad je ovakva situacija da, između mene i nje. I onda tako kad neko dođe i kao informacija, pre 4 mjeseca, pa znaš, na žurci to, pa rekao ovo, pa sve i da je pogledala i da se nasmela, zna se kad se neko smeje kad flertuje. A zna se kad se neko nasmeje ovako, no. Nekome možda smešan i to, razumeš što ću ti kažem? Eto, ja s Marijanom za stolom, pa neko može kaže, ali ne flertujemo ništa. Ja, ako neko, mislim, i to juče meni je bilo smešno, Mića kad je rekao, da, Miće je u pravu, da sam ja našla na onom mjestu, ja bih haos napravila da je ona radila onakve stvari. No. Tako da, razumem je, mene niko zaista, Stefane, ne zanima, niti će me zanimati u nekom periodu, iskreno i od srca te kažem, mi se nikad nije desilo, koliko god sam imala, eto, tu ljubav, 3 godine trajalo i sve, da nekoga zavolim prvenstveno kao prijatelja i osobu, a ne da me privuče seksualno ili bilo kako, fizičkim izgledom ili nešto. Zaista, znači ja sam se posle 2,5 mjeseca u to provođenje vremena zadobila. Tako da ne verujem da će me popustiti, ali isto tako znaš me da sam polupana totalno. Tako da me ne zanima druge osobe, žene, flertovanje ili bilo šta. Ono sam se zezala na moj način za sprdnju, za Svetislavu. Znaš, ono nije da. Bilo uopšte u tom fazonu. Ne znam što da ti kažem. Eto, znaš moje mišljenje, rekla sam ti, ne bi da ga iznosim i mislim da je to. Da. I mislim da me je sinoć onaj potez, što je baš sam malo pre rekla Anđelu, da me to osvestilo i mislim da je Aleks uradila pravu stvar i za mene i za nju i za naše i da je onako hrabro skupila petlje i ispala ozbiljna muškarčina ili ja nikad ne bi presekla to. Tako da, eto, mislim da je uradila najbolju stvar, da je teško, teško mi je, da je kraj, kraj je. Tako da ona zna da ja nju volim, da ja nju ne mrzim, tako da, ili bilo šta, eto. Reci mi, kakav ti je sad odnos s Anđelom? Pa, okej, okay, vidim danas, znaš, ono, nije mu sve jedno. Loše je, baš. Nervira me, znaš, ono, on ima to, će se povuče i tako to. Ne mogu da mu pomognem, mislim, sve što sam rekla i sinoć, eto, tu sam nekako rekla sam okej, okay, nek da sebi vreme i to. Ako možemo da treniramo, da, znaš, ono, da se fokusiramo na nešto drugo dok je ovde, nikakve, znaš, ono, šta da mu kažem? Znači, to je osoba koja je davala savete meni, a sad ovako, znači, totalno, rekla sam ti sinoć šta mislim i u toj situaciji, rekla sam mu, ja mislim da se malo istripovo on, što se tiče tog zaljubljivanja i toga, da je ta priča treba da totalno završi, da ne gleda, da ne postoji ništa, mislim, nema šta, sve smo sinoć rekli, svi ljudi koji su komentarisali, tako da klipovi su sve rekli, tako da, eto, ne znam šta bih ti rekla. Ne, teško mi je da vidim da spušti glavu, ovo, ono. Ne znam kako da mu pomognem, osim da, eto, treniramo ili ne znam šta radimo, družimo se, šetamo ili ne znam, znaš. Pričao je danas on sa Aleks, tako da nisam neko ko zna da savet kad ne mogu sebi da pomognem. Razumeš? Sad ja njemu da pričam, da mudrujem, nemam pojma. Jedino što ja mogu da uradim jeste da budem tu, da nekako mu skrene misli i to je to. Važinić, hvala ti, pozdrav još jednom za tog Johnny-a, eto, veliki pozdrav, srećan rođendan i od mene. To je bila Matora. Šta da vam kažem, naši dragi gledalci i slušalci, ko je naravno u svojim automobilima sada pravac kući, u 3 sata počinje preozbiljna revija. Znači, palite televiziju Pink i gledajte naše presvete, prelepe za drugarke.
Nerea Handmade će imati reviju. Učestvovat će tu par za drugarki. Eto, uživat ćete stvarno, mi napravit ćemo jedan spektakl. A eto, voleo bih sada njima da naglasim da trebaju što pre da se poređaju tamo pored bazena. Izvoli Miki. Nek se za drugarke spreme i da dođe publika isto i žiri, modni, mi ćemo stići, nek bude moja bubica pojačana. Ne, žiri, modni kritičari. Modni kritičari. E si ih poređao tamo, si ih izvoli. Evo sad idem odmah, tip dok ide pesma, bit će sve spremno. Nadam se da će gledaoci uživati, eto, kao Miki, i naši zadrugari. Eto, Miki, ja ćemo voditi tu reviju, bit će jako zanimljivo. Ovom prilikom bih stvarno želeo da se obratim mojoj Jovani i mojoj porodici. Volim vas puno, nedostajete mi, jedva čekam eto da vas vidim i da vas zagrlim. I oco da te ne pušta više nikada, 10 mjeseci će još malo isteći i jedva čekam stvarno da te poljubim. Ne bih verovala koliko mi nedostaješ. Nadam se da uživaš negde na nekom eto lepom mestu i da eto piješ neki osvežavajući sok ili šta god i da me sad slušaš. Pozdrav za tvoju porodicu i eto, voleo bih još jednom da pozdravim moje Jankoviće. Mnogo mi je žao što nisam sa vama u ovakvim nekim trenucima, ali eto šta je tu, mi idemo na jednu prelepu pesmu, pa mogu reći jednu moju omiljenih od Džea. Eto, uživajte, slušajte i gledajte neverovatan sad spektakl koji će se desiti pored bazena, tako da još jedan veliki pozdrav od mene, Stefana Karića. Šta pričam ja više?